Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezde TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdaški pretres. Imamo posebno zadovoljstvo da danas zajedno rezimiramo pripreme naših fudbalera koje su obavili na Zlatiboru. Pa eto, hajde da počnemo od toga kako sve sada izgleda. Dobar dan, Tanja. Dobar dan i gledalcima Zvezdaškog pretresa. Jedan smo i snimili tamo na Zlatiboru. Sada je taj segment završen za našu ekipu. Bilo je teško. Bilo je teško u nekim momentima i zagledati. Naš stručni štab, naši kondicioni treneri, naravno šef struke Dejan Stanković, su bili prilično oštri prema igračima u tom smislu. Nije bilo popusta, ali su i tekako znali da cene njihov trud, pa je, recimo, kada su igrači bili spremni da idu preko granica onoga što je određeno na treningu, potom su dobijali popuste na nekom od narednih jer su cenili tu želju, a ove pripreme, bar evo, sa mog aspekta i onih priprema koje sam odgledao do sada i boravio sa ekipom, vrlo lepo iznenađenje, ta činjenica da su u nekim trenucima bili spremni da idu i preko granice onog što je određeno, iako je bilo izuzetno teško. U tome su prednjačili iskusni, najstariji. Stvarno, bez ikakve namere da laskam, oni su bili primer kako treba da se radi. Nije bilo popusta, nije bilo odustajanja. Niko nije, praktično kada je video kako rade, na primer, Dragović, Sale Kataji, kako radi Mića Ivanić, nikom nije palo na pamet da bi on možda mogao da zatraži neki popust. Iako je tu bilo rada sa loptom, to u suštini bio rad na kondiciji. Te vežbe su bile intenzivne, brze, jake i što se duela tiče, po pljusku, po suncu. Na Zlatiboru se to vreme menjalo u toku treninga 3 puta. Međutim, niko se tu nije požalio na kraju treninga da ne može više. Svi zahtevi su maksimalno ispunjeni, stvarno. Bez jednog odustajanja, bez jednog, da kažem, premora ili pucanja da neko nije mogao da izdrži. Tako da u tom smislu su bile zaista, zaista korisne pripreme. Imali smo publiku za razliku od drugih priprema, pošto tereni na Zlatiboru imaju tribine, pa smo često imali publiku, pa je onda usledio i aplauz na kraju treninga. Za ono što su videli na treningu, čak i kad nije bilo lopte i kad nije bilo onoga što publika voli da vidi. Tako da stvarno možemo da budemo zadovoljni. Na kraju jedna utakmica protiv ekipa Jedinstvo Putevi. Utakmica koja je više iskorišćena da se oni igrači koji su možda bili na granici toga da prođu na drugi deo priprema, da se oni testiraju, da se vide, da se prosto, eto, ima neka utakmica u nogama da bi se lakše podnelo ono što sledi. Na toj utakmici se, pored tih mlađih, da kažem tako, istakao i Srnić jednom dobrom i kvalitetnom partijom. Praktično je bio i lider na terenu u tom momentu. Viđeni su mladi igrači, sada ćemo videti, zapravo sutra ćemo znati ko će krenuti put Slovenije, ali mislim da su generalno utisci dobri. Danas smo imali prilike da promovišemo pojačanje Crvene zvezde. Kangva će krenuti sa ekipom u Sloveniji. Očekuje se još jedno pojačanje, a bilo je Novajlija mladih i na pripremama na Zlatiboru. Lepo je kada Zvezda dovodi ključna pojačanja već u junu. Nismo više pod pritiskom kao što smo ranije bili da praktično početkom jula počinjemo takmičenje u Evropi i da nemamo vremena ni za šta, praktično da kažem, ali bez obzira na to, sada na vreme rešavamo pojačanje kao i tada, naravno, ali sada će biti više prilike za njih da se uigraju. Kangva je promovisan još ranije, on je imao reprezentativne obaveze, zato je dobio neki dan odmora i propustio deo priprema na Zlatiboru. Međutim, reč je o momku koji može da bude značajno pojačanje i svojim karakterom, između ostalog. Upoznali smo ga danas, onako vedar je, spreman da radi, vidi se to i po njegovim izjavama, ne obećava,
ne obećava mnogo, kaže da priča na terenu, a to možda i zvezdaška publika najviše voli kada takav komentar čuje. Verujemo da ćemo sutra promovisati i desno krilo, to me govorio naš sportski direktor Mitar Mrkela. Bukari je u pitanju, verujemo da će sutra zvezdaška publika moći da ga upozna malo bolje, a to je izuzetno značajno jer praktično posle toga ekipi treba, bar prema onome što je naš sportski direktor rekao, jedno ili eventualno dva pojačanja, ali za to ima vremena da bude istog nivoa kao i ova sada i praktično imat ćemo spreman tim za borbu za Ligu šampiona. Ono što je važno je da na osnovu svih ovih ranijih uspeha, sada krećemo u avgustu, imat ćemo, ako se ne varam, 4 kola pre prve evropske utakmice, što je i tekako dobro da se ekipa kroz takmičarske mečeve pripremi za ono što ih čeka i verujem da će do tada i sva pojačanja da se uklope na pravi način. Ja znam da ćeš našim gledalcima otkriti kako to izgleda plan u Sloveniji. Naši fudbaleri će imati i pripremne utakmice tamo. To je ono što sve najviše i zanima. Upravo tako. Sad ide taj, da kažem, lakši ili lepši deo priprema kada se radi na taktici i na uigravanju za početak sezone. 3 utakmice su u planu, 24., 27. i 30. protiv Kopra, ekipe Bravo i ekipe Domžale. Radit ćemo na brdu kraj Kranja u trening centru slovenačke reprezentacije, tako da ćemo imati vrhunske uslove. Tamo nas rado očekuju. Drago im je da Zvezda tamo treba da obavi pripreme u borbi za Ligu šampiona. Svi uslovi su na nivou. Možete da zamislite kako izgleda trening centar jedne reprezentacije. Hotel takođe. Mi ćemo imati ekipu Zvezda TV-a koja će sve to ispratiti, preneti našim gledaocima, ali verujem da će biti još jedne uspešne pripreme. Imaćemo tamo i neke dodatne aktivnosti, ne bih sad mnogo otkrivao o tome, ali poznato je da Zvezda ima velika imena u Sloveniji, slovenačkog fudbala, nekima ćemo odati i počast koji nisu među nama, neki će i doći da nas obiđu. Biće to pravi način da onako podrškom sa svih strana uđemo u možda, često se to ponavlja da je svaka sledeća sezona najvažnija, ali ova je stvarno, stvarno izuzetno važna jer se borimo za ulazak u Ligu šampiona, a titula nam donosi direktan plasman u Ligu šampiona, tako da su nam ove pripremne posebno važne i verujem da će Slovenija dobro poslužiti tome. A sam finiš pripremu obeležit će i put u Rusiju i utakmica protiv Zenita. To je reč naravno o našim dugogodišnjim dobrim odnosima i generalno dobrim odnosima našeg naroda, ali i naših navijača sa Rusijom i Rusima. Ovo je još jedan pokazatelj toga. U Sočiju ćemo imati generalnu probu pred početak prvenstva, naravno. O Zenitu ne treba trošiti reči i o kvalitetu te ekipe. Biće to odlična provera i za Zvezdu i za Zenit. Verujemo pred punim stadionom. U svakom slučaju, kao što je naš generalni direktor, gospodin Zvezdan Terzić, rekao, idealna prilika da se još učvrsti prijateljstvo i dobar odnos koji postoji između kompanije Gazprom i Crvene zvezde, najavljeni i novi ugovor, takođe između, da kažem tako, naših naroda, potvrda još jednom da je taj odnos veoma jak i da će se on sasvim sigurno i nastaviti u budućnosti. Naši gledalci znaju da će u budućnosti odgovore na sva pitanja koje ih zanimaju dobijeti upravo u zvezdaškom pretresu, zato vas pozivam da ostanete sa nama.